Rusi su iznenadili svet kada su objavili da su registrovali prvu vakcinu protiv virusa korona. Predsjednik Rusije Vladimir Putin saopštio je da je Rusija registrovala vakcinu protiv virusa korona. On je rekao da je Rusko ministarstvo zdravlja odobrilo vakcinu koju je dobila i njegova ćerka. Distribucija vakcine grupama kojima je najpotrebnija će uskoro da počne, a u široj upotrebi će se pojaviti malo kasnije. Koliko dugo će nas štititi? Vakcina će efikasno štititi osobu od koronavirusa 2 godine nakon ubrizgavanja. Taj period zaštite duguje virusnim vektorima, bezopasnim humanim adenovirusima koji dostavljaju deo koronavirusa SARS-CoV-2 ljudskom telu, prisiljavajući ga da formira imuni odgovor na njega. Kako se prima? Vakcina se sastoji od 2 injekcije koje se sprovode u intervalu od 3 sedmice. Registracija vakcine izvršena je nakon niza testova sprovedenih na životinjama i 2 grupe dobrovoljaca. Tako su Rusi uspeli da dokažu da je vakcina bezopasna i efikasna u stvaranju imuniteta od koronavirusa. Ko će moći da je primi? Osobe između 18 i 60 godina koji nemaju alergijske reakcije na komponente vakcine i nisu trudne, mogu primiti novu vakcinu. Međutim, oni koji pate od respiratornih infekcija moraće da sačekaju da ozdrave pre nego što se podvrgnu imunizaciji. Ko će je prvi primiti? Vakcina u proizvodnji instituta Gamaleja će se pre svega distribuirati medicinskim radnicima koji rade na COVID odeljenjima, a široj javnosti bi trebalo da postane dostupna tek od 1. januara 2021. godine. Vakcina je registrovana kao GAMCOVIDvac, a distribuirat će se pod imenom Sputnik B. Kako je moguće da je tako brzo gotova? Prema rečima zamenika direktora Instituta za istraživačke radove Gamaleja, doktora Denisa Logunova, istraživanje vakcine započeto je u februaru ove godine, a završeno 2 nedelje kasnije. Za tako brz razvoj vakcine zaslužna su prethodnja istraživanja o MERS-u, koji je umnogome pomogao da se stvori i vakcina za COVID.